barem nema sunđer barabe. Možda konačno mogu da budem sam sa svojim instrumentom. Šta? Sunđer Bobe? Ne, hvala. Zdravo. Pa bolje da krenem. Da, to je moja ruka. Baš je simpatično. Je li vreme za trebljenje od buma, a? Pogledaj, to je samo mala meduza. Eto, sada odlazim. Evo finog mesta, daleko od onih budala. Šta radite to, maloumnici? Trebalo bi da ih hvatate, a ne da mučite sebe. Dajte mi te krpe. Ne mogu da verem. Ovako će ići glatko, a? Daj mi to. Trebalo bi da ih hvatate ovako. To se zove lov na meduze. Konačno. Konačno vodi